emisija kada bi znao... Da. Svašta biste imali da ga pitate. Kako vam deluje Filip sad u cijeloj priči? On drži tu neku svoju priču sebe. Pa da, meni je delovao iskreno i vidim da je po pitanju Milica jako ozbiljan i to mi se sviđa. Ja im želim se u sreću. Jao, ironije, Bože, dragi. Ja sam poverovala, pa ja sam baš lakoverna. Jao, jesi. Ne, ne, bio je neiskren, normalno. Znači, neće reći, znaš, Milene, igram igru, izdostavljaju da tjeram ino, pa naravno, da neće reći. Onda će biti, a, ali vidiš kako brani Milicu, što ne kaže, jesmo imali smo odnose, on kaže, nismo imali, nije se ništa desio. Pa normalno, da bi se pokazao kao zaštitnik. Ma jok, priznaće, pa ne bi ni ja priznala, ja sam lagala tamo ko... E, hajmo da vidimo kako je to izgledao i kako izgleda odnos Milice i Filipa Cara. Neću sebi dozvoliti.